Haotično stanje u vezi pevačice bivšeg repera ne jenjava. Tektonski poremećaj drmeju ovaj par od ulaska Stanislava Krofaka izgleda da tek sledi buran period za ljubavnike nakon ove Aleksićeve odluke. Učesnici su ponovo nastavili dramu od juča, sada je sve eskaliralo posle kraće rasprave u dnevnoj sobi, nakon čega se nastavilo u toaletu. Naime, Mione je nenado rekla treba da uz kafu popričaju svemu što im se dešava, pa i on rešio da to bude pre kafe, nakon čega je zatvorio kupatilo. U jednom trenutku tokom razgovora, Nenad je čak najavio devojci svoj potencijalni odlazak. Mislim da Nenad treba što pre da vidimo šta ćemo da radimo. Ove svađe su mi dosadile, treba da se ponašamo kao odrasli ljudi, ali koliko vidim, to nam ne ide ni malo, rekla mi ona, a Ša je odvukao u toalet gde je nastavio da priča. Ajde da pričamo odmah kako crna kafa. Mislim da je najbolje za nas da se ne odvajamo, jer jedino tako možemo da shvatimo šta nam prija, a šta ne. Čim se malo udaljimo, počnu problemi. Budeš sve vreme pored mene i onda nema problema.